Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da crtamo ponovo, danas ćemo da crtamo razne stvari. Nikad do sad nismo crtali ove stvari, tako da ostanite do kraja. Danas crtamo razne skibidi, toksične lobanje. Ovi će da se bore protiv tih toksičnih lobanja. Ovi ovde ljudi, ne znam koji su stvarno, nemam pojma odakle su došli, ali tu nešto pričaju, ulazim i non stop ga ovaj drži stolicu. Ne znam stvarno šta rade u ovom mom serveru, ali neka ih, ima da se bore protiv skibidi lobanja, tako da neka ih tu, gle, bore se sad međusobno. Ovo ima motornu testeru, ladno. O bože me sačuvaj, ajde mi da nacrtamo. Prvo sam hteo nešto čudno da nacrtam, kao što je neka žaba. Ajde žabu da nacrtamo, to nismo do sad nikada nacrtali, ali normalnu žabu. Znači, ovo će da bude telo. Ovako, ne znam zašto žabu, samo sam lupao da nacrtam žabu. Stvarno, samo sam lupao, nemam pojma šta će od ovoga da ispadne. Jao, neće valjda ona mala žaba, čekaj, ovako. Ovako. Nemojte da se smete, molim vas. Nemojte da se smenite, ovo nije žaba, šta je ovo, ovo je ninja kornjača, a ne žaba. Možda bele oči, ne crne, jer tako će da bude ko zna šta, ovako velike bele oči. To je to, ovo već malo više liči na žabu, sada ne znam da li će da se stvori negde, ali ovi se i dalje bore toliko da je to neverovatno. Evo je žaba. Žabo! Znam bre ovu žabu, ne znam kako se zove, ali čekaj, nekako da me pratiš. Ona izgleda dobra, neće da me napada. O, lovi nisu dobri, evo vam ovo! Ode, o, uništio sam ga. Nešto mi je rekao, ali ne znam šta, nema veze. Žaba, da li će da umre od ovoga? Mislim da neće. O, ne! Bukvalno sam ubio ovu žabu, a nisam hteo. Stvarno nisam hteo. Nema veze, ajde da nacrtamo mi sledeće nešto. Znate šta sam naučio? Da je uvek najstrašnije nešto što nacrtam ovako crno nešto da bude sa belim očima. Znači ovako nešto. Ne znam stvarno šta će da ispadne, ali vidjet ćemo sada kada ovo budem nacrtao. Šta je bro ovo? Prebacilo mi se. Okej, nacrtaj. Sada uzmemo belu boju. Ovako, ovako. Ne znam šta će ovo da ispadne, ljudi. I... crna, jel može crna, molim te. Stvar je ovako, belo, ovako. I sada crno, malo manje, evo ovako. Može, ovako. Au, ali se preklapa, okej, još bolje, još jezivije je. Ko neki slajm izgleda, baš zanimljivo izgleda, iskreno. Čekaj, gde su ovi? Gledajte šta su ovi napravili, brate mili. Šta se to čuje? Čuje se neka muzika! Idi bre, šta je ovo? Evo ti ovo! Šta je koji đavo ovo? Gle što stoji! Ou! Ej! Aaaa! Nisam očekivao ovo stvarno, gle ga ovaj što ga puca! O, brate mili, gde su ovi drugi? Šta je ovaj ovde postavio, brate mili? O, bože, šta su ovde uradili? Ja neću da se približavam više ovome. Gle kako me gleda. Gle kako me gleda. Brate mili. Nikad više ovo nećemo da nacr... Što me ovaj puca? Evo ti ovo! To je to, mrtav je. Znači, gle onaj što još puca ono stvorenje. Još ga puca, gle ovo! Pa ne možeš da ga pogodiš, jao bože. Okej, ajmo lobanju da nacrtamo. Znači, lobanja. Ovako. Ovako, to je to. I onda oči, ali zelene oči ova lobanja ima, pošto je kao toksična. Ovako. Usta, odakle izbacuje ovu toksičnu, ne znam nija šta. I zatim sada moramo da napravimo skibidi toilet, znači da ga povežemo. Ne znam stvarno na šta se kreće, ali to je to. Valjda bi sada trebalo da se stvori ta lobanja. Čujem. O, evo je. Evo je lobanja. Pa dobro, nije toliko strašna kao što sam mislio. Ej, ovde sam! Ej! O, jeste jeziva, iskreno. Jel će da se bori protiv ovog? Jel će da se bori protiv... O, jel to... Šta? Bori se protiv one... onog čudovišta. Jel me zezaš?
Ovaj ga puca, gle šta radi ovaj roka, ovo stvorenje. To je neverovatno. E, a ti šta radiš? Ovo, šta se desilo ovde? O, brate, ovaj je ubio sve. Gle što ubija ove ljude. A oni se responuju. Gle što ga pucaju. Ajde, ja ću da pokušam da uništim ovu lobanju. O, laguje. Okej, pucajte ga vi, pucajte ga. Ajde, ovaj baca flash. Šta, neko je nekog ubio? Ma nemam pojma šta se dešava ovo. Neka se vi pucajte, ajde mi još da nacrtamo neku lobanju. Opet ćemo sad jednu lobanju, pošto ima nekoliko vrsta. Odakle se ona tamo stvorila? Okej, idemo. Glavi šta rade. Gle, šta imaju balonu glavu. Ovo je druga vrsta te lobanje, toksične, tako da sada ćemo da je nacrtamo. Znači ovako, kao lobanja. To je to, valjda liči na lobanju. I to je skibidi WC šolja, naravno. Tako, ima ovo ovde. I ima dva velika toksična burića. To je to, ovako. To je to, ljudi, nacrtali smo. Znam da ne liči, ali valjda će magija da prepozna. Pa ne znam, ako ovo ne prepozna, onda nemam pojma šta da radim više. Tako da nemam pojma. Gledajte koliko... O, skibidi toilet toxic skull. Tu je! Tu je i ova. Okej, hajde da donesemo onu... Tamo, lele, koliko toksično baca, beži bre odatle, idemo da joj odnesemo tamo kod onog. Opa, ali smo skočili, evo te tu, kod brata. Beži gore, beži, šta će se desiti kad je šutnem? Ovo, ništa, samo ću da se odbijem. Ovo, a ti lobanjo, šta se dešava s tobom? Okej, dođe ovamo, dođe da te šutnem. A, ništa se ne dešava kad te šutnem. A ti? Evo ti. Evo ti! Ništa se ne dešava ni sa njom. Apsolutno ništa. O, brate mili. Dakle, ovaj skibidi toilet, beži bre tamo, beži ti od mene! Lala, nisam očekivao da će da dođu sada skibidi toileti. O ne, beži gore, to je to. Gde? Dođe ovamo! Lala, ali sam odleteo, brate mili. Ali sam odleteo, čekaj. Moramo nekako da sletimo. Polako, na nogama, to je to, dobre. Šta ćemo sada, ljudi? Kako da ih uništimo? Gle šta radi ovaj, dođe ovamo na nogu. Dođe ovamo, a u vodu je došao. Lele, ali me baca, koji đavo. Ej! O, nemojte međusobno, tamo je... Šta radi, nemojte međusobno, tamo... Čekaj, kako se priča? Glove, šta se... Što se ovaj smeje tako? Gle ovaj! Dođi bre na nogu! To je to, doviđenje. Kako ti to, ej? Ej! O, brate mili. Dođe ovamo, dođi slobodno, toksični. Dođe ovamo. Brate mili, koliko je jak, ne mogu mu ništa mu ne mogu. Evo ti još raketa. O, brate. Evo su neki ljudi napadaju. O, svi su mrtvi, beži. Brate mili, ne znam šta da radim sa ovom lobanjom. Evo ti dve noge. Neće ni dve noge ništa da urade. Ne znam gde je ono crno. Aaaa! Evo ga, lele brate mili, on će da se bori sad protiv ovoga. Dobre, pucajte ga! Uništite ga, ej! Glovi, ooo, gde su odleteli, brate, lele, šta se ovde dešava, ljudi? Šta ja da radim, ne znam. On će da se bori, gde je onaj drugi? Nemam pojma. Lele, gde odlete ovaj, ej! Ej, spasit ću te, ooo, spasio sam ga! Evo da ga bacim još malo. Ništa, vi ga pucajte sad, jer drugačije nemamo kako da ga uništimo. Ajde, umri više! Nema šanse da umre ova glupava lobanja. Gledaj koliko mrtvih tela ovde. Od ovih igrača. Brate mili, pa koliko treba da umre ova glupava lobanja? Nema šanse da umre, nema šanse, gledaj ovo. Pucamo je već pola sata, neće da umre. Šta sam ja to koji đavo nacrtao? Što sam uopšte to hteo da nacrtam? Nemam pojma, stvarno nemam pojma. Glavi su ostali bez municije, glava i motorna testera. Šta kažeš bre ti? Joj, izvini. Ajde više! Nema šansi. Šta ćeš mene da udariš sa tim? Evo ti. Zašto mene hoće da bije ovaj? Gledajte ko je došao! Lele, došao je 3 Titan. Okej, jel će on nešto da uradi? O, ubili su ga!
Jel sad on napada ovo stvorenje? Ne, on ne napada nikog u stvari. On je sa tim stvorenjem. On je sa tim stvorenjem, gledajte ovo. Lele, ko baca ove ljude? Šta? Gle ovo. Wow, brate mili, koliko mrtvih ljudi ovdje ima. Mislim da je vreme da završimo sa ovom raketom. Ajde, doviđenja, bre. I to stvorenje i ti, tri titane. Lele, lele, lele. Sve se zablokiralo, ljudi. Ili nisu? Nisu više živi. Lele, gotov je. I tri titan, gle, nemam pušku, ladno. I tri titan i ono stvorenje su mrtvi. I gledajte koliko ovih igrača, ovi su svi izašli sa ovog servera jer non stop umiru. Brate mili, šta se ovdje izdešavalo, ovo je nenormalno, ljudi. Nadam se da vam se svidio ovaj video jer je ovo jako čudan video bio. Stvarno, nacrtali smo dosta tih stvari čudnih i onu žabu smo nacrtali i ono stvorenje koje nam je na kraju pomoglo. Tako da, jeste da nas je jumpscare-ovalo, ali gdje bre ona? Druga lobanja, ne znam. Ona je pobegla negde. Ništa, ovdje ću da završim. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!